Nažalost, reprezentacija Srbije nije prošla u osminu finala, ali to ne znači da jedan Srbin nije bio među 16 najboljih. Miloš Deginek je sa nama. Miloše, pozdrav. Pozdrav veliki, hvala vam što me imate kao gosta. Reci mi, Argentina, juče, velika borba, da li ste ponosni, da li ste razočarani? Da kažemo i to, ovo je ponovljen uspeh Australije iz 2006. godine. Pa jeste, mislim, igrali smo protiv jednog od favorita, što se kaže, za ovo svetsko prvenstvo i protiv igrača koji je najbolji u svih vremena. Ja mislim, Lionel Messi koji je stvarno, mislim, kako bi rekao, da li je čast igrati protiv njega ili ne, to je neko drugo pitanje, ali je bilo prelepo, prelep ambijent. Sinoć 45.000 njihovih navijača protiv nas, 26. Mislim, ispali smo. Težak poraz. Uvijek je teško kad izgubiš, kad ispadneš, kad ideš kući. Naravno, nije ti drago, ali u principu mislim da smo mi ponosni na sve što smo postigli. I mislim da je Australija ponosna na nas zbog toga šta smo mi postigli, jer verujem da niko nije očekivao da ćemo mi da izađemo iz grupe gde je Danska, Tunis i Francuska, i to još sa 6 bodova, 2 pobede od 1-0, 2 puta nismo primili go. Mislim da smo mnogo bolje uradili, mnogo bolji učinak imamo nego su svi skoro očekivali. Dakle, imao si na ovom svetskom prvenstvu priliku da igraš protiv Mesija, da ne pričamo o ostalim fudbalerima Argentine, protiv Mbappea, Giroua, Eriksena. Kakvi su ti generalno utici ovom svetskom prvenstvu? Pa, za sad mogu da kažem generalno, kao cijelo svetsko prvenstvo, mi je možda najbolje što sam do sad gledao. Meni je najveće uživanje ovo svetsko prvenstvo i veće uživanje nego prošlo u Rusiji, zato što sam lično ja i igrao i počinjao utakmice i prošli smo grupu. I napravili smo jedan historijski uspeh. I zato je za mene ovo upečećeno u glavi i bit će zauvek sa mnom i ništa neće moći da nadmaši ovo, sem ako ne budem na svetskom sledećem u Americi, Kanadi, Meksiku prošao do četvrtfinala ili polufinala, to jeste, ali za sad ovo je nešto prelepo, ali igrati protiv igrača te klase, Messi, Eriksen, Giroud, Dembele, Coman. Da pomenem Mbappea još jednom. Naravno, da. Je nešto fenomenalno, ali generalno je velika čast igrati na svetskom prvenstvu. Za mene lično i mislim za mnogo druge fudbalere, i zato je, jer je to nešto specifično i specijalno. Svetsko prvenstvo je svake 4 godine. Da je to sad svake godine, pa ne bi bilo to toliko lepo koliko je sad. Ali igrao si na poziciji desnog beka. Yes. Nije prvi put da te gledamo. Da, i to da, igrao sam i pre u reprezentaciji sam igrao desnog beka. Igrao sam par puta u Zvezdi beka kod Milojevića. Nije mi nešto teška ta pozicija, nisam toliko ofanzivan, više sam defanzivan bek, ali znaš kako, ja sam zadovoljan samo da igram. Meni je bitno samo da igram. Prvu utakmicu izgubili ste od Francuza 4-1. Da li ovo više govori o mentalnom sklopu reprezentacije Australije, da se vratite protiv Danaca, da se vratite protiv Tunisa, da odigrate s Argentinom utakmicu koju na kraju mogli da ode u produžetke? Pa mislim da je to neki veliki plus za reprezentaciju Australije. Ja mislim da se godinama unazad pričalo da Australija možda nema taj kvalitet individualnih igrača, ali ima tu borbu, to srce, taj rad, intenzitet, mentalitet, da prosto nikad ne predajemo se. I mislim da je to nama mnogo pomoglo. Kad izgubiš prvu utakmicu 4-1, automatski je onda neki, pa da li je pad, nije li pad, ali odmah ti bude nekako neprijatno. Znaš, izgubio si 4-1 protiv Francuza, osramotili su te, ali prosto mi nismo dozvolili sebi da ostanemo na tome, da je to uticalo na nas toliko. Mi smo odmah zaborali tu utakmicu i rekao je šef, nismo mogli da imamo bolju uvertiru pred svetsko prvenstvo nego ovu prijateljsku protiv Francuske. Što je zaista tako i bilo, jer mi smo igrali posle Francuske još 3 utakmice. Kao da nam je grupna faza ta počela. Mi smo prosto igrali 1-0 protiv Danske, 1-0 protiv Tunisa. Da smo iznenadili svakoga, jesmo, ali da smo zaslužili to i to, verujem da jesmo. Izgubiti od Argentine 2-1 u posljednjih 16 ekipa u svetskom prvenstvu je, gde opet u 97. može da izjednačimo na 2-2, je stvarno fenomenalno. Ja mislim, Argentina od 60. minuta igra sa 5 pozadi. Znači, kad se Argentina brani protiv nas, verovatno znaš da nešto dobro radiš. I to je nagrada, i to je neki pečat.
Nije samo, pominjao si selektora, nije samo on govorio, boga mi, ti si pričao u slučajnici. Pa uvek. Ja, naravno, šef ima uvek najjači, najveći glas i on se uvek poštuje i sluša, ali selektor je takav da je pustio od nas neke starije koje smo vođe u ekipi, da i mi imamo neki naš govor, da mi motivišemo ekipu, da mi prenesemo na mlađe šta i kako. I prosto ja sam takav, ja volim da motivišem, vidim voliš sebe da kao... Voliš da pričaš? Pa volim da pričam, da, ali vidim sebe i kao vođu i vidim sebe kao čoveka koji je odgovoran i koji može da prinese dosta ovim mlađim, da im pokaže kako se ide, da im pokaže neki put kako treba da se ide da bi postao neko i nešto. Ne kažem da igram u Real Madridu, ali opet sam nešto radio u svojoj karijeri dosta bolje nego dosta tih mlađih igrača kod nas u reprezentaciji. Ako ništa drugo, uveo si Zvezdu u Ligu šampiona. Pa, ako ništa drugo, da. Dva puta. Pretpostavljam da si ispratio reprezentaciju Srbije. Kako ti je sve to izgledalo, onako, ako bi mogao da mi daš jednu ocenu? Pa vidi, kao navijač, recimo, mislim, imam par prijatelja u toj reprezentaciji. Prvenstveno sam rekao, želim tim momcima sve najbolje, želim reprezentaciji Srbije sve najbolje. Moji svi žive u Srbiji, volim Srbiju. Pa i ti si dosta u Srbiji. Pa jeste, naravno. Zato i kažem, ja volim Srbiju i žao mi je što su ispali. Ne mogu da kažem sad neku generalnu ocenu, jer momci su stvarno kvalifikovali se u jednoj jako teškoj grupi. Kvalifikovali se direktno za svetsko prvenstvo. I za to im kapa dole. Jednostavno, tim momcima sad trenutno treba podrška, da im ne okrenu ljudi leđa i jednostavno da stanu iza njih. Ali mi se nikad nije sviđalo to i verovatno mi se nikad neće sviđati to. Ta neka euforija pred neki turnir, da bude ono, je, osvojit ćemo ga, je, ovo ćemo, ono ćemo. Jednostavno, treba da nemaš nikakve očekivanja, pa kad nešto ostvariš, da to raste samo od sebe. Ne bi mogao da kažem sad ocenu 10 od 10, 8 od 10, ali prosto žao mi je što nisu prošli, a sve je bilo u njihovim rukama. Za kraj mi reci koga vidiš kao šampiona sveta, osvajača svetskog prvenstva. Pa voleo bi, lično bi voleo Argentina. Znao si. Pa mislim, voleo bi da oni osvoje najviše zbog Mesija, zato što je mislim da je najbolji ikad i samo mu fali ova kruna da bi zaista to bilo to. I drugo, zato što su nas izbacili, onda bi prijalo da kažeš da nas onda izbacio. Onda bi mogao svima da pričaš. Šampion sveta, jeste. Voleo bi da oni osvoje. Ne volim Francuze, ne bi voleo da osvoje. Ne volim ih, nego ne bi voleo da osvoje jer su osvojili prošlo. Voleo bi da Argentina osvoji zbog njihovih navijača, zbog te strasti koje imaju za fudbal, zato što oni žive za to i prosto voleo bi da osvoje. Miloše, hvala ti puno. Hvala i želim vama ti mnogo sreće u nastavku karijere. Hvala. Bio je to Miloš Degenek, reprezentativac Australije. Veliki pozdrav od ekipe televizije Arena Sport iz Dohe.